Očekivala sam da dam svoj maksimum i da pokažem ceo svoj rad koji sam radila svih ovih godina. Za mene karate nije samo sport. Ja sam karate počela trenirati svoje 5. godine i mnogo sam srećna što sam uspjela da pokažem ceo svoj trud i da osvojim zlatnu medalju. Ne mogu još da verujem da sam osvojila. Još nisam svesna u stvari. Puno je borbi bilo danas. Iz borbe u borbu si podizala svoju formu. Šta si tada razmišljala posle prvog meča, drugog? Da li imaš šanse da budeš prvu grupu izbori s plastavom polfinala? Znate kako, ja sam išla sam tako i govorila sebi da znam ko sam ja, da sam ja šampion i tako sam svaki meč išla i to mi je donelo ovo što ste vidjeli. Ovo si sanjala od kad si počela da se baviš karateom. Veoma mlada si dostigla vrhunac što se tiče sportske karijere, osvajanje zlatne olimpijske medalje. Šta ćemo dalje? Šta ćemo dalje? Dalje ćemo da odmorimo malo i onda ću da se spremam za svetsko prvenstvo koje me očekuje u novembru. Znate kako, sve sam išla postepeno. Bila sam prvak države, prvak Balkana, prvak Evrope, prvak sveta. Još uvek ne mogu da verujem da sam postala olimpijski šampion. Pozdravljate cela Srbija, imaš li ti poruku za Srbiju? Hvala, pozdravljam i ja moju Srbiju i jedva čekam da dođem u Srbiju. Hvala puno i puno sreće. Hvala i vama. Svako dobro.